I uskoro će praznici, treba da ja sastavim spisak šta treba da uzem kad odem tam kući. Prvo, treba obići svoje obići. Onda treba od žene obići njene. Treba uzeti milošte svakome, pa da očekivaju to, ne mogu doći prazni ruku. Treba ići popraviti zube, da zube popraviti. Dobro. Treba u svatove otići kod rođaka, oni zvali su. Dobro. Trebam na kuću da stavim fasadu, treba da obložim stilopor, treba to. Dobro. Treba kod mehančara otići, onoga našeg. Dobro, onda tu tamo vam obići. I onda kad krenem nazad vamo treba šteku cigara puniti. Cigare, treba masanca i koka. Masanca, koka, šta bi još? Treba od krompira od majke poniti. Krompira, jet. Kako zaradio pare, tako i ošle. I opet, haj vamo nazad, kuća posao, posao kuća. Šta ti je život?